Zdravo svima, moje ime je Vladimir Mladenov i ja sam certifikovani konsultant za digitalnu transformaciju sa ekspertizom za e-commerce i društvene mreže. U ovom videu ću se nadovezati na prethodni kada sam govorio o načinima kako da poboljšate prodaju na vašem web sajtu. Danas ću govoriti o stvarima, odnosno specijalnim ponudama i kada možete da koristite specijalne ponude prema vašim kupcima i korisnicima usluga i kako će vam oni doneti bolje rezultate u samoj prodaji na web shopu. Prvo i osnovno, uvek možete imati redovne akcije i moja preporuka je da se one postavljaju na dnevnom, nedeljnom ili mesečnom nivou i da uvek imaju vremensko ograničenje. Jer vremensko ograničenje je indikator kupcu do kad treba da izvrši kupovinu i ono pozitivno deluje u njegovu smislu da on će pre da obavi tu transakciju ukoliko ima neki rok do kog akcija ističe. Pored, da kažem, tih nekih redovnih popusta, imate i sezonske ponude i sezonske popuste, osim onih, da kažem, za koje svi znamo, to su neki rođendanski, novogodišnji, praznični, Black Friday, imamo i tipično sezonski, kao što su letni, zimski, prolećni, jeseni, i sad zavisnosti od toga koju vrstu robe prodajete, različito utiču na vas, da li je u pitanju garderoba, da li je u pitanju zimska oprema ili možda bazeni, znači različite sezonama ćete koristiti te ponude. Još jedan način na kojem možete da dajete specijalne ponude je putem društvenih mreža, putem promocija na društvenim mrežama. To se obično radi tako što se daju neki kuponi ili kodovi koje kupci mogu da iskoriste, oni koji vas prate na društvenim mrežama ili oni koji su vas primetili na društvenim mrežama, iskoriste na vašem web sajtu neki, na primjer, kupon od 10% popusta prilikom transakcije. Sličnu tehniku možete koristiti i preko newslettera, znači vašim pratiocima na newsletteru, odnosno ljudima kojima šaljete newsletter, dati im neki specijalni kupon, popust koji mogu da iskoriste prilikom kupovine na vašem web sajtu. Takođe, specijalne ponude možete nuditi ljudima koji prvi put dolaze na vaš sajt. To je neka vaša pozdravna ponuda i odmah benefit da bi se neko, da kažem, osjećao slobodnije da izvrši transakciju i postao vaš redovan kupac, a kada postane vaš redovan kupac, naravno češće će se kupovati. I poslednji način koji se često zanemaruje, opet dosta je efikasan, je da specijalne ponude dajete ljudima koji su napustili vaš sajt pred neposredno izvršenje kupovine. To je znači oni koji su otišli kada su već stavili proizvod u korpu, popunili neku formu, imate neki njihov podatak da je ostao, možete im poslati neku specijalnu ponudu, neki, da kažem, benefit, popust, da bi se oni odlučili. Postoji milion razloga zašto su oni napustili korpu, možda su zaista odustali od kupovine, a možda su bili sprečeni iz nekog drugog razloga, pa je ovo, eto, lep način da ponovo privučete pažnju tim potencijalnim kupcima. Pišite mi način koji vam donosi najbolje rezultate, kada mislite da je pogodno koristiti te specijalne ponude i kada su vam one donale najbolje rezultate. Za ove načine koje sam pobrojao, sam siguran iz mog iskustva da donose rezultate i definitivno ih treba koristiti u internet prodaji. Pretplatite se na kanal, bit će još dosta priča vezanih za e-commerce. Hvala vam na pažnji, vidimo se i čujemo nekom drugom priliku.